1-3-0, 1-0-3, 9-0. Si gotova? Evo slušam za 5 minuta. Ali ti znaš da mi idemo na otvaranje kluba? Nema me smaraš. Gde su ove? Šminkaju se, friziraju se, biraju u štikle i tako te gluposti. Znači, ja vam ne trebam. To recite i. Braćke, kako ide Džekiju? Nemoj me sad. Vidi je, Džeki, ali je borbena. Dobre, idemo. Gorana, pa mi idemo, ženo, na otvaranje kluba, a ne na tekmu. Kritično je. Kritično je bilo kad si izašla iz kuće u tome, sad je katastrofa jer imamo minut i po da to popravimo. Jo, Bože, da li imam nešto u kolima da ti dam? Imam u kolima štikle, imam sako, imam neki lak za nokte, da li imam neku basic majicu da ti dam? Imam i basic majicu i ta sad se nosi taj urbano-klošarski fazon i super će ti stoji. Aman bre, ženo, pusti me, vidiš da Džeki gubi. Ja ne verujem. Jel ti mene zezaš? Ko je promenio kanal? Pogledaj me, kako možeš da gledaš trke pasa? Evo ga, Džeki se vratila. Ej, psi nisu za trke, oni su da ih paziš, da ih maziš, da ih četkaš, da ih šetaš. Ne, psi su da se odmore od ljudi koji ih dave i gnjave. Ne, nije tačno, oni uživaju u tome. Su ti baš tako rekli? Da, baš su mi tako rekli. Rekli su mi da je pas kao čovek, normalan čovek koji vodi računa o sebi. Da, i zato mu treba da se rastrči i da se odmori od lickanja i pickanja. Jo, moju Kiki u životu ne bi dala na ovo. Tvoja Kiki više ne zna ni da trči od sedenja po salonima. Pa mogla bi ti malo da sedneš u salon, ništa ti ne bi falilo. Ma nemoj. Vidi kako mi je Džeki, vidi je kakva je. A kako znaš da je žensko? Viš kako je borbena. Halo bre, muško bi do sada 100 puta odustalo. Ne, jesi znala da je Džeki najmlađi pas u istoriji koji je osvojio trku? Našli su je na ulici, mogla da umre od gladi, vidi je sada, dobila je novu šansu. Stvarno? Vidi ti kako ona prvo polako njuši situaciju, onda jednom ovako ubrza. Vidi ovo što Da radi. ti kažem. Bravo, Džeki, rođena si za pobedu! Pa da, to se vidi. Vidiš kako prvo ide uvek desnom šapom. Da, pa ti prednja vuča, njoj to urođeno, razumeš? Ne bre, ne! Bravo, Džeki, to! Šta ti je bre, pa Džeki je izgubila. Ne, Džeki je prva. Pa za koju Džeki ti navijaš? Pa za ovo što je pobedila očigledno. To nije Džeki, Džeki ima pegu na uvetu. Dobro, moja Džeki nema pegu na uvetu. Samo je jedna Džeki. Dosta bre više. Dosta. Jel smeta što smo dobile? Nismo dobile. Tačno, ja sam dobila. Tebra, nisi ju platila. Ti kako me nerviraš, pa naravno da nisam uplatila kad me ti uvek zagovaraš. Ljudi, gledate 3 različite trke. To su 3 različita kera, majku mu. Šta ti koji đavo histerišeš ovde? A? Imaš neki problem? Ajde na mesto. Na mesto! O Bože, ko zna koju trku on gleda? Šta se dešava? Mene ništa ne pitaj, čekam vas ispod. Ja stojim na sva 4 sve vreme, ali vi gledate telefone. Džeki pobedila. Ko je Džeki? Trkački pas. Od kad vi gledate trke pasa? Kad? Tako ideš? Što?